pa ja sam izvršio čedomorstvo. Svi mi učestvujemo u tom nekom grehu na posredan ili neposredan način. U Piščevim rečima ćemo vidjeti svu tugu ljudskog bića koje se nerođeno ubija. Mi koji živimo u crkvi imamo jednu drugu maksimu gde Hristos takvu decu odmah uzima u svoje naručje. I to nerođeno dete u toj knjizi vidi Hrista koji ga prima k sebi, ali opet ima i ona strašna slika gde majka posle celog života nema mira. Pa malo se zapitajmo svi mi Srbi koji sebe nazivamo Srbina, a Srbi bez pravoslavlja nisu Srbi. Usudit ću se da kažem da bolje da smo se poturčili ako mislimo da smo Srbi, a ne činimo ono što je srpsko. Ne sabiramo se oko ognjišta, ne postajemo živi članovi crkve Hristove. Šta je nas održalo tokom svih ovih vekova kroz istoriju, ako ne srpstvo, ali srpstvo ne šovinistički gledano, nego ono srpstvo, srpstvo Svetoga Save, koji nije naglašavao da je Srbin, nego je živeo kao Srbin. Dakle, šta mi Srbi preduzimamo po pitanju čedomorstva? Kao što sam malo pre rekao, sve manje i manje se govori o tome. Ja sam upoznao i čuo za devojke koje na to gledaju kao na vađenje zuba, koje jednostavno ne shvataju svoj, smeo bi da kažem, nezavidan položaj svakako. I možda je zanimljivo i prilika da čujemo kako je na pitanje jednog nesrećnika reagovao iskusni sveštenik. Da, svakako, to je jako zanimljiva priča za sve naše gledalce. Naime, starac koji se skoro upokojio na Svetoj Gori, sveti, možemo slobodno reći sveti, ali jeste prepodobni Pajsije Novi, koji se upokojio 1994. godine, živeći u svojoj monaškoj kolibi na Svetoj Gori, imao je jedan dan jako čudne posetioce. Naime, došao je jedan Grk, jako pobožan čovjek, koji živeći u veri je često dolazio kod starca Pajsija, i onako utučen i unesrećen je prosto izložio starcu problem. Naime, rekao je da, citiram, oče, mi u porodici jako teško živimo, ja već imam petoro dece, otac i majka su mi jako stari i oboleli, tu mi je i sestra koja je neudata pa ih sve ja izdržavam, obradive zemlje gotovo da nemamo, suša je bila, stoka mora da se rasprodaje, nema hrane za zimu. I eto, desila se i ta nesreća, tako je rekao, da je moja žena ponovo ostala trudna. Ja znam, kaže on, da je to veliki greh, ali mi prosto nemamo izbora i mi moramo tom detetu da oduzmemo život. Starac Pajsije, zamislivši se na kratko, odgovorio je tom nesretnom čoveku sljedećim rečima: dragi moj brate, jel ti ono beše, imaš onog najstarijeg sina koji sad bi trebalo da ima oko 18 godina? Rekao je: da, oče. Pa ništa, ajde onda da dovedemo njega pa da njemu oduzmemo život, pošto je taj tvoj sin video svjetlost dana i proživeo nešto u životu, a ovo dete da ostavimo da živi bar do tih nekih godina. Naravno, ovaj čovjek dirnut se vratio sa Svete Gore i odustao od svog plana, i nadam se da će mnogi revnosni gledaoci i sami naći ovu priču i pročitati je, pa će je bolje i zapamtiti. Ali nadam se i to da će sama ova priča opet, bar ako 10 ljudi odustane od takvog plana, da će to biti za sve nas veliki uspjeh. Nadajmo se i mi, kao što se i nadamo da će i posle ove naše ili ti vaše priče biti više posetilaca ovom i mnogim drugim našim manastirima, da čuju ovu i neke druge priče, pouke, poruke crkve, da nam ognjišta budu posle toga bogatija, ali čini se zajednica mora nešto napraviti da se dođe do ovih manastira. Mi smo se malo pomučili, kako će jedan autobus do vas?
To su sada neki problemi koje mi možda nazivamo i tehničkim problemima koji živimo u ovim manastirima. Svakako da se radi na tome, na adaptaciji ovih naših nekategorisanih puteva i na naravno njihovom proširenju i na jednostavnoj slici svim ljudima dobre volje da mi ovdje postojimo i da mi ovdje radimo i trudimo se zbog njih, a ne zbog nas. Znam da je teška situacija i da je do pre 15-20 godina čovjek kad vidi svešteno lice hvatao se za dugme iz nekog sujeverja, ali pozivam opet sve ljude dobre volje da dođu i da vide da smo i mi ljudi, da svakako imamo o čemu da pričamo, da ne moramo da se dotičemo nekih pitanja vere, a da opet možemo kod ljudi da se sastanemo, da možemo da pričamo o nekim aktualnim temama i na kraju krajeva da ako treba duhovni savjet čoveku ili bilo kakav savjet druge vrste, da smo tu svako doba dana i noći da pomognemo svima koji to traže. Eto tako žubore i traju rečice u Levču i eto tako odjeku zvona u svetinjama njegovim. Eto tako živi jedno korostasnim planinama i postojanim rekama omeđeno podneblje u kome se čovjek na čovjeka vazda oslanjao i u kome je on baš kao i prošlost svetinja njegovi bogat, a život mu sadržajan i plodonosan kao ovdašnji čokoti i grozdovi na njima. Tako zvone zvona u Levču i uz njih odzvanjaju mudre poruke monaha levačkih što do dna svesti svake jedinke dopiru i na hrišćanski život bez alternative prizivaju. A da i vi, dragi gledalci, tog zadovoljstva uskraćeni ne budete, Levač čim pre posetite, pa se krstovima na njegovim svetinjama naklonite, duhovnu snagu tamo obnovite, pa se na mir i slogu uzajamno prizivajte, ne bi li vam porodična i svaka druga snoplja brojnija i teže lomljiva bila.